Od 2011. godine 13. februar, dan kada je 1946. godine prvi put emitovan program Radija Ujedinjenih nacija, obeležava se kao Svetski dan radija. 74 godine kasnije čini se da radio gubi bitku sa novim tehnologijama i da više nije mediji bez kog se ne može. Pa ako govorim onako sa emotivne strane, onda se apsolutno ne slažem sa tim, jer svi ljudi koji su nekada radili na radiju i koji su vezani za radio će vam reći da je radio čista emocija. Ono što u jednom trenutku jeste bilo onako velika bojazan za radio kada se pojavio internet i kada su se pojavile nove tehnologije da će ga pojesti, međutim televizija ga nije pojela, a nove tehnologije, mislim na internet, mislim na društvene mreže, mislim na streamove, mislim da je radio produžilo život. Upravo to prilagođavanje kao da boli one koji su odrastali uz radio, jer oni tvrde tim prilagođavanjem i takozvanim formatiranjem radio je izgubio dušu. Ali jasno je i da je sve po starom, radio bi izgubio bitku koja mu omogućava da opstane, tržišnu bitku. Ono što je jako važno jeste da je radio dostupan, dakle radio uvek možete pristupiti preko streama kada vas mrzi da sami sebi pakujete muziku. Isto tako, na radio je trenutno aktualno ono što ja volim. Dakle, ako ja volim pop rock muziku, ja na sajtu Radio Televizije Mag imam lepo stream za pop rock muziku. Ako volim neku laganu muziku, imam Mag for Love. Ako volim, šta ono još imamo? Da, trgovinski lanci takođe koriste nove tehnologije u tom smislu da imaju tu custom made ili muziku po meri, odnosno radio po meri. Emisije zbog kojih se okupljalo društvo, noćni program sa telefonskim uključenjima, gramofon i viljuška umesto radio antene, iskren osmeh voditelja u studiju, pesma koju niste čuli 100 godina, omiljeni radio glasovi. Sve je to nestalo, kažu neki. Ta emocija vezana za te male ljude u kutiji sa kojima se svakodnevno družimo je ostala kod tih nekih starijih generacija. Radio, ukoliko želi da ostane u trci, onda mora da se prilagodi ovim novim generacijama, ja ih zovem autotuneri, ali to čini upravo na taj način što će napraviti te neke streamove custom made, opet ću reći, dakle, skrojene onako po njihovom ukusu. Dakle, ja ću da slušam ono što volim i to mi je dostupno svuda, a nekako moramo da ih naučimo da se oni vežu za radio, pa makar za taj internet radio, ako ništa drugo. Lokalne radio stanice i dalje biju svoju bitku i ne predaju se, jer u toj kutici žive neke naše komšije i pričaju neke nama bliske lokalne priče. Kao što rekoh, slušalci sada su sebi na prvom mestu i kažu ja slušam ono što ja hoću i što ja volim. Kao što postoje ovi ljudi koji vole pop rock ili koji vole autotunere, tako postoje oni ljudi koji kažu ja volim ujutru da se probudim uz moju lokalnu radio stanicu, ja želim da čujem šta se to događa u mom gradu, ja želim da znam šta mi moj grad nudi, a to ne možete saznati nigde drugde osim na lokalnoj radio stanici. Radio Mag pod nadživanjem ekipe, ali i novim emisijama kao što je emisija Zagrevanje, uspeva da održi bliskost sa svim generacijama svojih slušalaca, a dokaz za to su i novi, danas popularni podcastovi koji će se uskoro naći na sajtu Radio Televizije Mag.